Sa nama su Maša Milovanović i njen tata Nemanja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Mašo, kako si? Kaži mi, molim te. Sjajno, kako ste? Vidim da sijaš, zato te i pitam. Kažu, ako sijaš sjajno i ako mračiš mračno, a ti Maš uvek sijaš. Uvek. Al' tako? Da. A ima za tako nešto, ima i razloga. Govorimo o svemu što si prošla u 2023. Šta bi ti želela da prođeš u 2024. Ono što je sigurno jeste da si osvojila jednu prestižnu nagradu, 12 najboljih u 2023. I među tih 12 si i ti. Kako se osjećaš sada sa tim novim priznanjem? Verujem da tebi svaka nagrada ipak nešto znači, iako ih do sada ima onoliko. Sve nagrade mi mnogo uspeha su donele, ali eto, nagrada za 12 najboljih mi je bila onako nekako najbolja. Jesi se, da li postoji neka razlika, kako se ti osjećaš pre nego što stupiš na samu scenu? I da li prepoznaješ da ako si ti, na primjer, onako puna samopouzdanja i znaš, sigurno si u svoje znanje, da onda nema uopšte brige za samo rezultate? Pa ja nikada, ja sam uvijek sreća kad izađem na binu, tako da verujem u sebe i verujem da ću da stignem neke dobre rezultate. To je najvažnije, da budeš sigurna u sebe i da uživaš u tome što radiš. Sigurna sam da ne bi, mislim, verujem da bi, ali drago mi je da uživaš u svim ovim uspesima. Sa druge strane, moram malo samo oko outfita sada da se porazgovaramo. Prošli put kad si bila, isto si imala, ja mislim da je bila jedna mašna, a da je tvoj outfit bio, da su se prelamale neke crvene boje. U svakom slučaju, jel uživaš u samim pripremama za nastup? Možda malo šminke, neki sjaj, vidim da imaš i minđuše, ja isto volim ovako male diskretne, ali da ipak daju neki sjaj. Pa ja volim da se pripremam, oko frizure baš i ne, zato što mi je baš nemirna kosa, ali oko svega ovog drugog baš volim da radim to. Nekako bih rekla da je onaj najvažniji deo, a to je tvoje pevanje, tebi najlakši, da se oko toga najmanje obaziraš, tebi to nekako tako prirodno izlazi iz grla, takav glas u tako malom detetu, mislim ovako, nekako si mala. Pa jesam ja još uvek mala, mislim, ja se samo pripremam za pevanje, jeste, raspevam se i ništa drugo. I ništa drugo? Ništa drugo. Tako, pa dobro, baš to si ti. U svakom slučaju, ja ti čestitam na svemu što si prošla ovoj godini. Čula sam da si učestvovala na čak 25 različitih festivala. To je 25 puta izlaska na scenu. Raspevavanja, novih šljokica, smišljenja novih outfita, pa opet briga o frizuri, pa onda razmontiranje svega toga. I na kraju, kako se osjećaš kada sumiraš jedan dan, kada završiš sa takmičenjem, kada otpevaš najbolje što umeš i možeš, kako se ti osjećaš? Ja se uvijek osjećam sjajno, ja nikad nisam loša. Ja se uvijek smijem i eto, zabavljam se u svom životu. Jer misliš da je ključ uspeha ta pozitivna energija? Da. Da? Fantastično. Ovo sam i htjela da čujem. Morat ću ja da se umešam, samo da pomognem. Maša je stvarno dete koje je jako kreativno uz pevanje, voli jako i da crta, voli životinje i tako dalje. Međutim, stvarno 25 festivala za godinu dana, par njih je... Ne da nije malo, nego je malo i mnogo. Malo i mnogo, ali eto, par njih je bilo i da kažemo online, ali i za taj online treba dete se pripremi. Mislim da 25 festivala za godinu dana je stvarno jedan veliki uspeh. I eto, mi kao roditelji, a i ona, smo jako ponosni što je izabrana od Svetske organizacije u 12 najboljih, što je, da kažemo, jedna od stvarno prestižnih nagrada. A evo sad i vas da pitam, ja, ali sigurna sam da je to tako, ali evo da pitam. Da li ste vi ponosniji na Mašine nego na svoje uspehe? Pa dobro, mi svi roditelji uvek gledamo na dečije uspehe kao neki prestiž, to je meni ipak, ona je moja pobjeda u mojoj karijeri. Tako da volim ja svoje rezultate, sve to stoji, ali kad ona peva, meni je mnogo teže nego kad ja vozim auto. Normalno, pa da. Tako da njen uspeh svaki meni i suprugi mnogo znači i normalno za to svi borimo da ona ima vrhunske uspehe. Naravno. Mašo, a sad da pitam i tebe, kako ti gledaš na tatine uspehe? Da li si ti njemu ista podrška koliko i on tebi? Vidiš da on svaki put dolazi sa tobom pa se zajedno brinete oko toga kako ćemo da razgovaramo, šta će da budu naše glavne teme. Da li ti isto tako vodiš računa i o njegovim uspesima, njegovim planovima i svemu onome što on ima sa svojim poslom? Pa o planovima mu baš ni ne vodim računa, ali ja navijam za njega, ali više navijam za sebe. Pa dobro, normalno, za koga ćeš ako neđeš za sebe, a ono za koga će ako neđeš za tebe. Da, ali volim da navijam sa bratom sa tatom. Ili da? Da.
A, tu moraš da imaš malo podršku. Da. Dobro, dobro. Pa dobro, muška crta malo da povuče to navijenje, u tome su ipak oni malo jači, mi ćemo da budemo lepe i sve, svi srećni i zadovoljni. Sad, Nemanja, da vas pitam. Vi ste tri puta osvajač Centralne Evrope, osvojili ste vicešampionsku titulu u šampionatu 2023. godine. Učestvovali ste na nizu trka, to sigurno znate vi bolje nego ja. Međutim, kako ste zadovoljni uspesima 2023? Pa dobro, jeste. Ja sam, da kažemo, poslednjih pet godina stvarno na automobilističkoj sceni napravio velike uspehe. Osvojio sam tri različita šampionata. Čak sam, eto, tri puta centralnu evropsku zonu u toj klasi osvajao. 2023. Pa reći ću ovako iskreno, zadovoljan sam sa rezultatima, s obzirom da sam imao dosta tehničkih problema sa vozilom. Ali kad pogledam, kada sve to sumiram i saberem na kakvim stazama sam vozio i sa kim sam se sve trkao, zadovoljstvo ne može da ne bude prisutno kod mene. Ipak biti vicešampion je nešto što je stvarno za pohvalu. Mada, eto, kažem, zadnjih pet godina sam navikao da budem tu na tronu glavni, ali eto, 2024. je tu. Ipak bi da probate nešto novo. Pa, jeste. Jeste spremni da izađete na crtu nekima koji su se u tim vrstama šampionata već takmičili? Novi izazov? Pa dobro, gledajte ovako, ja sam, da kažemo, imam jedan mali tim moj iz Beograda koji je uvek uz mene. Zlata vreda. Tako je, pozdravljam celu ekipu 365 koji je uvek uz mene i koji radimo, svi zajedno radimo i automobil i pripremamo to, već smo pri kraju da auto bude spreman za ovu godinu, ali normalno i ja pomeram granice kao i ono u pevanju, gledam nešto novo za sada, lomim se da će to biti neki novi šampionat na kružnim stazama i neke nove kružne staze, ili ću promeniti skroz disciplinu i otići na brdske staze. Ma, ja mislim da vam se smeše te brdske staze. Pa, ništa još nije. Maša me je čudno pogledala. Šta je bilo, Maša? Oni bi voleli u kući da ja ostanem ipak na kružnim stazama, jer sam, da kažemo, ja vozač koji je dugo. To je vaš teren. Tako je, to je moj teren, ali treba probati nešto novo. Jedna dobra stvar je da ovom prilikom obradujem publiku, da ću ove godine zasigurno učestvovati na dve staze, da kažemo, na domaćem terenu. Jedna je u Srbiji, verovatno Navak ili Ušće koja bude se vozila, i druga je u Banja Luci, gde sam već pet godina nisam prisustvovao, a mnogi broj publike me očekuje. Eto, ove godine obećavam povratak bar na te dve staze. Mislim da to svakako treba da ispunite i onima koji su tu da vas podržuje. Sa druge strane, vidim da je porodica ipak da se ostane na onim starim utabanim stazama, ali verujem da će vama pre svega kao adrenalinskom poštovaocu i tekako prijati promena, pa makar da se okušate. Tako je, tako je. Pa vidjet ćemo, još uvijek imamo nekog vremena da se odlučimo. Ali sigurno će biti interesantno šta god budemo doneli odluku. Moram sad samo da vas pitam, pošto sam pitala isto i Mašu. Maša je u sebe potpuno sigurna, sve ove sporedne stvari ipak gleda da kontroliše, i šminku i garderobu, i da li su svi spremni, da li su svetla nameštena, mikrofon, da li radi. Za sebe nema nikakve probleme i na tome ti čestitam, i to tako treba i da nastaviš. A sad moram i vas da pitam. Verujem da ste i vi isto tako sigurni u svoje sposobnosti, u svoje znanje. Čemu najviše pažnje posvećujete pred samu trku? Da li su to upravo automobili, mobil, pneumatici ili niz nekih drugih stvari? Pa dobro, odlično pitanje. Ja sam, da kažem, u tim nekim godinama gde sada imam stvarno veliko iskustvo i dosta trka iza sebe i trkačkih kilometara, u sebi imam dosta vere i jednostavno nijednog trenutka ne sumnjam u moje sposobnosti. Na šta bacam akcenat je sigurno automobil i tehnička priprema tog automobila. Zato sam, eto, kažem, sa mojom ekipom već zimus krenuo i još uvek traju pripreme. Automobil će biti potpuno saniran od novog motora, reparacije menjača i raznih delova. Auto će biti spreman za ovu godinu, da kažemo, možda po prvi put, onako baš kako treba. I iskreno, meni je odmah veća želja da sednem i da pokažem svoje znanje za volanom,
jer sam u to siguran. Ako ste ovakve uspehe nizali sa nepotpuno spremnim automobilom, mi jedva čekamo da vidimo šta će biti sa automobilom koji je kao čaša. Tako je. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Jel možemo, Mašo, neki refren ili nešto kratko da nam ne bi isekli? Može, gram. Minut do 12 je da se predam, jer ovo nije ljubav, ovo loš je kompromis. Bravo. Bravo, Mašo. Hvala vam što ste bili sa nama. Mi se vidimo uskoro, pratimo i vaš rad.